Pratioci zvaničnog Instagram profila Pinka imali su prilike da postave Ani sva pitanja i nedoumice koje su imali, te je ona odgovorila na njih. Kada si spremna da iznese sva pisma, glasilo je pitanje. Ja moram da napomenem da ja nikada nisam rekla da se pisma iznose, to može da se vidi. Ja jesam njemu govorila da imam dokaze, nikada nisam rekla da se iznesu. To nije trebalo da bude urađeno. Ovim putem želim to da kažem, a pisma kao dokazi, ukoliko bude bilo potrebe i da zvezda nastave sa lažima i da ih se drži, bit ću prinuđena i da ta pisma priložim. Da li si spremna da ideš do kraja i da izneseš sve šta ti se desilo u životu? Da, jesam, spremna sam. Imam veliku snagu zbog toga. Da nisam ušla u zadrugu, pitanje je da li bih ja ovo trpela godinama. Dodala je Ana.